Mašinka! Ima, ima, mi imamo jedan kvotu prijatelja. Jeste vi nismo dobro školi. Dobro! E, znate šta je dobro? Što ste tu? Zato što mi treba vaša da mi pomogne. Hoćete da mi pomognete? Nećete! E, pa ništa onda, ja ću sam. Samo da Stevica dođe, on stalno negde kasniče. E, i tako sam išao svuda. I sad si radio tu svuda, trčao sam! Poslao sam ovo. Gde si trčao? Po ulici. Molim? Po ulici, guvaću. Po čoče, pa ne možda trčeš po ulici. Pa kako, kako, kako si? Ajde, pokaži mi kako su. Brzo sam trčao. Čekate, majka. Ekstremno brzo. Ajde. Završili su oni zelenu, možda...